eto nas, bez padobrana i padamo milijardu metara u sekundi. Šta, sad sam ja kriv što su vrata restorana i izlazna vrata skoro identična? Ne mogu ni da zamislim kako je udariti u beton pri ovoj brzini. Uplašio sam se. Znam, uhvati me za uši! Svestan si da ovo deca gledaju. Uradi to! Dobra ideja. Znao sam da će nam ta prazna glava jednom koristiti. Izgleda da neko pravi roštilj. Na zdravlje. Izgleda da smo sleteli u toplu vodu, Seme. Okruženi gomilom krvožih likova noći veštica. Jel neko od vas skuplja prilog za UNICEF? Tišino! Mi smo Yuki-Miki, oskrnavili ste najsvetiji ritual, stoga morate umreti! Uga, buga! Uga, buga! Nemojte brzati poglavicom, možda Max i ja možemo pomoći. Da! Pa čemu sve ovo trupkanje i ovaj ritual? Svake sezone prinosimo darove u nadi da će naš istinski kralj da nam se ukaže, sve videći i sve znajući da mudro uveliča naše postojanje i donese besplatnu kablovsku. A kako će prepoznati izabrano kad ga budu videli? Dobro pitanje. Vidiš, neke kulture biraju svoje vođe na osnovu rodoslova, druge prema pravu prvenstva, a neke na osnovu neobjašnjivog događaja ili fenomena. Kao ovaj, na primjer. Nikad ranije nismo prisustvovali takvim čudima, kako možete to da učinite, vi ste zaista izabrani. Ma, nije to ništa. Slušajte ovo. Pa šta drugo reći, osim živeo kralj Max! Vaš maleni prijatelj je upravo krunisan, naša duga potraga je savršena. Bogovi nam se zaista usmehuju ovih dana. Izgleda da i bogovi prepoznaju dobru šalu kada je vide. Živeo kralj Max! Živeo! Vaše visočanstvo, umorni putnik zahteva audijenciju. Seme, pa gde si bio? Sedi, baš je vreme za večeru. Alo, dajte klapu! Ups. Nisi gladan, prijatelju? Umirem, zašto? Pa zašto ne jedeš? Ja sam kralj, Seme. Ne očekuje se od mene da žvaćem svoju hranu kao običan pas. Sluge! Neće napadka. Da, molim. Krompir. Samo par. Hoćete li da mi se smuči? Ovi krompiri su bajati. Hiljadu isfinjenja, kralju moj, ali razmirice između foće dva klana, kopača minerala i tušna priča o lepotici koja je ostala da plače kraj oltara, dofoti ovo dvojicu pred vas u nadi da ćete okončati njihovu svađu. Naravno, ja sam kralj. Kao što je običaj u ovakvim stvarima, da bi se osigurala samo najčistija vladavina, najpre morate da obučete krsno istine. Wow, nema ničeg više kraljevskog od nošenja žive kože podanika. Mogu li ja da probam? Žao mi je, Seme. Samo kralj može nositi krzno istine. Nekako su zadrti u vezi toga. Poruka sa fas, gospodine. Obično bih pustio da je snimi sekretarica, ali zainteresovan sam. Od koga je, Seme? Osim ako mi poznavanje drevnih bubnjeva nije izgledalo. To je komesar, Makse. Poziv u akciju. Kaže da ima nekakvih problema u srcu Amerike. Idemo! Ali, Seme, moramo li... Mi smo privatni policajci, sećaš se? Tamo negde je naša porcija pravde. Moramo odmah da idemo. A šta ako kralj ne želi da ide? Ali naravno da želi. Kaži, Makse. Hajde, kaži im da idemo i tako to. Ako ti ne smeta, Seme, ja bih radije ostao ovde, kao kralj, a ti kao moj kraljevski lakej i degustator hrane. Otakni se, Makse. Urekli su te. Počeo si da pričaš ludosti. O ne, nemoguće. Operisali ste mu mozak, vi! Prekini, Seme, prekini, dobro sam. Ali staklast pogled u očima, ožiljak na temenu. Nije to ožiljak, samo sam loše nakrivio krunu. O, izvinite, lažna uzbuna. Moja greška. Kakvo olakšanje. Za trenutak sam pomislio da nećeš sa mnom. I neću, Seme, ne mogu da odem.
Ovo je moj narod. Moja jedinstvena mudrost i prdenje pod miškom je sve što ovaj narod ima. Ja sam im kralj, Seme. Jesam. Pa ako nemaš ništa protiv, moram da vežbam na točku. A to je sve. Baš smo lepo počistili free shop, jeli maleni? Šta kažeš? Ha, da, i meni je drago da se pokloni ne oporezuju. Sunce mu ale vruće. Zbogom, maleni. Nešto muči mog kralja. Danas ste jedva pokretali poklone koje vam je narod doneo. Pogledajte, pa to su šape krastače. Samo im protrljajte glave za sjajnu zabavu. Ne, hvala. Nije mi isto bez Sema. Imamo jedan poklon koji može da vas raspoloži. Nosači poklona, donesete glavni poklon. Znajući kako ste Fion, pasji sin, bili bliski, vaši podanici su dali nalog krojaču da vam ovo sašije, da deo vašeg prijatelja Sema bude uvek sa vama. Stvarno? Šta je to? Da nije slika mene i Sema u srećna vremena? Semov cornflakes? Kažite mi! Da li vam se dopada? Nadam se da vam pristaje. Seme, šta su ti uradili? Hej, ovo je fino. Kako se ovo moglo desiti? Seme, reci mi! Dobro sam tu, Pavko. Kao što lasica može da prilagodi svoju lobanju da se provuče kroz uske prolaze, ja sam iskoristio sposobnost da svoje kosti i organe prilagodim tako da ove neobrazovane seljake uverim da su me spljeskali u ovu neodubnu odeću. Fino, a? Da li vam se nešto ne dopada, kralju Max? Da, pa vidite, već ste me zatrpali sa gomilom bespotrebnih stvari. Sviđa mi se sat, a mini pekaru ću čuvati zauvek, ali ne mogu da prihvatim vaš poklon. Izvinite na neznanju, ali nijedan pravi izabrani neće odbiti poklon od svog naroda, naročito neskrojeno krzno svog najbližeg prijatelja. To je velika uvreda, kažnjiva smrću! Ali ja jesam izabrani, dokazat ću vam. Nema svrhe, maleni. Zabava je gotova. Mislim da je vreme da zbrišemo. Da zbrišemo? Znači, zato se to kaže. U klopci smo. Nazad, glodari, nazad. Pazite se, umem da ga koristim, upozoravam vas. Sem, pre nego što nas bace i spljeskaju kao dva zrna kukuruza, hoću samo da ti kažem, žao mi je. Možeš li da mi oprostiš? Zato što si se ponašao kao tupan i zaboravio ko su ti pravi prijatelji. Ne, zbog ovoga. Evo ga! Ubite kralja! Ubite ga! Umreću od smeha, maleni. Čuješ li to, Seme? Ura! To su komandosi u pampersima! I neustrašivi gerilac, poručnik Flep. Hajde, propalice, imam samo 4 ruke! Nikada mi ne dosade njihovi komentari i ti iznenadni napadi. Prosto da ih pojedeš. Vreme je za hranjenje! Ajde, idemo! Ovo prase ode na pijacu. Ovo prase osta kući. A ovo prase ode kući. Plačući! Nikad nisam verovao da možemo ovako da se zabavljamo, a opet da budemo pristojni za mlađe gledalce. Da, ponovo smo se nasmeli smrti u brk i njegovom bratu od tetke opasnosti i poživeli da se smejemo tome. Preživeli smo smrtonosni pad iz aviona, izbegli po besneloj hordi u veličanstvenoj pucačini i naučili vrednu životnu pouku o prijateljstvu ili tako nešto. Hej, a šta je sa dizanjem u vazduh lokalne benzinske stanice? Pa nek sam. Naš posao je ovde završen, Maksem. Idemo kući.